I si čula da dolazi u Beograd, da li postoji mogućnost da ne sarađujete? Da si ti našla i Bog te čuo, Tamara, da Bog da se to dogodilo. J-Lo, ako te baš interesuje, slobodno me pozovi, da će ti Tamara vrati. Mi ćemo na Maju stiže, mi ćemo joj reći, evo, čim, obavezno, čim sledi naravno. Daj, kažeš, ima jedna ovde osoba, možda je malo bolja od tebe, pa da joj se javiš. Rekli ti je slobodno, ako budeš baš zainteresovana, nije problem. Ajde, omogućit ću joj to. Ti ne smeta što te upoređuju sa njom? Ma ne smeta mi, ne smeta mi, znaš šta, uvek je dobro kad te upoređuju sa bilo kim, ali znaš šta je meni najbitnije? Mene čak ni ne prepoznaju na ulici, posebno sad kad me jako dugo nije bilo nekako u medijima, ali kako progovorim, je morala ta kava baš sad. Snimite je. Ali je, šta sam htjela da kažem sad, evo, potpuno me omela. Pa da, nije ti bilo dugo u medijima, ali da, i kad progovorim, obično se okrenu u prodavnici ili bilo gde na ulici, za mnom i kažu, joj Bože, što ti ličiš na ovom pevačicu Milanu Ćeneviću? Ja kažem, to nisam ja, to je moja zla sestra bliznakinja, no. A što znači da na kraju, ono što mi je najbitnije, ljudi prepoznaju moj glas. A ja sam pevačica, ljudi moji. Jel možeš da veruješ da si već 15 godina na javnoj sceni? Ili ti je mogu prošlo? Mogu da verujem. Prošlo jeste svakako brzo. Vreme nenormalno leti. Verujem da smo svi svesni toga. Posebno kad gledamo neku decu tamo kako rastu. Juče, pre neki dan sam radila, neki 18. rođendan, i tu jedno moje dete s kojim sam se igrala u pesku. Mislim, dete koje je raslo pored mene. I ima kao 18 godina. Ja gledam, ona ženska i po. Tako da najbolje to vidimo po deci, ali ja bih mogla da stavim 5 života od tih 15 godina, ozbiljnih 5 života, s obzirom na to šta se izdogađalo, šta se sve desilo, kako se dogodilo itd. Moram da te pitam, bila si nedavno u Milanu, ili su te tamo ljudi prepoznavali možda na ulici? Verovala ili ne, uđem u jednu radnju, kaže mi jedna, to nije bilo konkretno u Milanu, bilo je na drugim mestima u Italiji, žena se javlja na engleskom, na italijanskom, kako god, i ovaj kaže, Milena, može sve za tebe, kaže, ja sam iz Kragujevca, dobro, jedna žena. Onda, jedan lik, potpuno negde, u Italiji, opet negde tamo, jao, izvini, možemo da se slikamo? Ja kažem, ljudi, mene jedva prepoznaju u Beogradu, šta je vama, ste vi normalni, šta se dešava ovde? Međutim, u stvari shvatiš da puno naših ljudi ima u Italiji. Da, čula sam da si bila sa jednim dečkom koji mnogo liči na Beckhama. Pa da li je to možda tvoj novi dečko? To je jedan mnogo dobar brat, moj batica. Moj batica, da, ozbiljno dobar brat i stvarno liči na Beckhama. Aha, da li ima tu nešto? Nema ništa, samo bratske ljubavi. Bratske ljubavi. A da li ima nešto kod tebe na ljubavnom planu? Uuu, sad kada bi ti rekla, morala bi da te ubijem. A neće, zbog toga se idu u zatvor. A ja planiram sad da gradim karijeru i da idem uzlaznom putanjom. Ne. I tako. Da li te možda smeta što se u medijima često pojavljaš samo zbog tih ljubavnih problema, brodoloma koje si imala, a ne recimo zbog pesama koje si imaš? Ma ne smeta mi, druže, ništa, zato što oni ceo život objavljaju sve najgore u meni. Znaš kako, ja sam, kad sebe drugi put vraćaš u život, da tako kažem, medijski, mnogo je teže nego prvi put kad ideš tim putem. Zato što ti prvi put kad ideš, prvo klinac si bez mozga, veze nemaš ništa u životu, ne znaš kako će da te šetaju i šta će da ti radi, kako će da te lome. I onda nekako ideš laganije. A kad već drugi put to radiš, ti sa velikom dozom, nije to strah, nego neke strepnje, ulaziš u sve to. Tako da ja sad, možete pišite što ću. Veruj mi, znaš koliko mi zabolio, ali baš me ne zanima. Ja kažem ono što kažem, vama ako je lepo vi to prenesete, ako me mrzite vi napišete svašta, tako da, kako god. A još dalje je plakala? Izvini, ne dotiče me, ali se iznerviram kad se radi o neistini, nekoj brutalnoj. U stvari me uvek mučila ta nepravda negde što se za mene neistina pisala
kad god je bilo nešto istinito, ja sam rekla svakom novinaru, svaka ti čast što si saznao video, šta sad mislim što sam to uradila. Ali kad pišu stvarno neistine i neke gluposti, znaš kao, ne može da te ne iznervira. Ali to bi sad trajalo ono, par sekundi i to je to kao, vidi, opet što sam pisala. Koja te to neistina najviše zaboravila? Sigurno ima neka koja je to te najviše zasmetala. Moj, ima svega. Baš ima svega. Čak ne mogu da setim. Veruj mi da ima rijetko da je bila istina nešto o meni. Svašta. I da sam razvodila. I da sam, ne znam, se slikala gola. I da sam... Čekaj da se setim. Pa dobro, jesi rekla da si... Da sam bolesna. To mi je najgore. Jesi rekla nedavno da si bila u vezi sa oženjenjem? Ne. Volela si? Ne, zauzetog muškarca. Nisam ja rekla da sam bila u vezi sa oženjenim. I to zapravo sam u stvari rekla, volela sam oženjenog, pa sam se ispravila, nije oženjen, nego je zauzet muškarac bio. Ove, ne znam sad što se dešava, ali svakako, znaš, ono, sve se to dešava normalno. I ne znam, dakle, samo ta osuđivanja, vidi ona je ovako, onako, ko da vi niste. Svi smo, makar jednom, nemojte da lažete. Ili makar potajno negde voleli neke zauzete. Ali znaš šta, super je kad ti izađeš iz svega toga, kad tu apsolutno niko ne bude oštećen, i kad se sve bez neke zle krvi završi. To su odlične stvari, mislim, to je jedno životno iskustvo više koje te tera da ideš dalje i pravite boljim čovekom i ti se trudiš da budeš bolji čovek kroz sve to, mislim, greške se dešavaju, živi smo ljudi. Jel nastavljaš da posvećuješ pesme svojim bivšim ili sadašnjim partnerima? Koji rekao da sam ja ikad jednu pesmu posvetila? Zbog tebe mi prete. Nisam ja posvetila. Kome je posvećena? To je jedini moj pravi potez što se tiče medija, znaš. Sad ću ti reći zašto. Zato što je tad pisano Trougao, Zabranjena, Ljubav, Čuda, vamo tamo. A ta pesma je postojala već 7-8 meseci kod Damira Handanovića. Ja sam je jednom tad čula nešto i rekla sam, nije ovo za mene, daj mi neku brzu pesmu i to je to. I onda nakon 6-7 meseci to pisalo se, to baš recimo dve nedelje pre toga je pisano to Trougao, Čuda, da? I meni brat rođeni bez veze, ničim izazvan, kaže, jeli, kaže, a gde ti ona pesma, nešto mi prete, nešto mi, brat. Ja rekao, dobro, ja pozovem Damira, kažem, a ti tu pesma, naravno, kliker mi za divno čudo proradi, da ja u korist nešto svoje uradim, kad su mediji u pitanju, i uzmem i snimim tu pesmu, i to je zaista izazvalo dobre reakcije i veliku medijsku pažnju, zato što je bila naša posvećena. Odrekneš porodice zbog toga i... Da. Ja se porodice nikad ne odričam, a znaš zašto? Zato što ja, mene se moja porodica nikada ne odriče i ja od svoje porodice imam bezuslovnu ljubav i bezuslovnu podršku. Što je, ja mislim, jako bitno za svako dete na ovoj planeti. Jer tako se manje greške prave i tako samo možeš da ostaneš dobar čovjek.